Svaka domaćica pred neki veći praznik oseti posebno uzbuđenje zbog priprema i uređenja kuće, praznične trpeze i kupovine poklona. Proslava Božića i rođenja Isusa Hrista ima posebno mesto u domu svakog hrišćanina. Na badnji dan u pravoslavni dom unose se badnjaci koji mogu biti osveštani u crkvi, doneti iz šume ili kupljeni na pijaci. Ove godine na Šidskoj pijaci mogli su se kupiti za 100 ili 200 dinara u zavisnosti od veličine, a oni posebno uređeni i ukrašeni koštali su 250 dinara. Pored badnjaka na trpezi treba da bude i mlada pšenica koju možete zasejati sami, ali i kupiti u nekom marketu ili na zelenoj pijaci. Cena se danas kretala od 150 do 200 dinara. Dan uoči Božića je uvek postan i domaćice tada pripremaju posnu trpezu. Najčešće se priprema riba koja je na Šidskoj pijaci bilo sasvim dovoljno u ponudi, kako morske, tako i rečne. Najviše se prodavao šaran po ceni od 760 dinara za kilogram. Kako teku pripreme za Božić? Pa lepo, evo upravo sam došla na pijacu da kupim šta mi fali sutra za badnjak. Pravim sve po redu, od česnice, posno sve naravno, orašastih plodova puno i tako, badnjaci i ostalo. Kakve su cene? Cene na pijaci, mislite? Pa podnošljivo, mislim sasvim solidne su cene. Pa evo, pazarimo riba, pečenje, prasetina i šta ćemo. Je li ima za... Unučadi, deca i tako. Kupujete orašaste plodove? Kupujemo i to. Supruga mesi česnicu ili kupi gotove? Ja, u stvari ja mesim. Što ja pekar, onda to ja obavim. I tako. I kako ćete proslaviti Božić? Pa ja mislim da ćemo lepo, svečano, po svake godine, malo u crku i tako. Trenutno, šta da vam kažem, spremamo se, kupujemo šta nam treba i tako. Kupili ste badnjak? Da, kupila sam badnjak, žito, ribu i sve što ide za Božić. Je li imate neki poseban recept za česnicu? Pa ne, uobičajno. Što da kažeš, tradicija od mojih roditelja. Obavezan kolač za Božić je božićna česnica u koju se tradicionalno stavlja novčić ili zlatnik. Najčešće se pravi sa tankim kupovnim korama koje su danas koštale 150 dinara po pakovanju. Obavezan sastojak svake česnice, bez obzira kako je pravite, su orašasti plodovi i sušeno voće. Na Šidskoj pijaci suve šljive danas su mogle da se nabave po ceni od 550 dinara za kilogram, 200 grama suvih kajsija koštalo je 300 dinara, a kilogram smokava 750 dinara. Pola kilograma badema koštalo je 500 dinara, a kilogram oraha od 1000 do 1400. Posnu trpezu dodatno možete ukrasiti sa činijom južnog voća koje se prodavalo danas po sledećim cenama. Banane 190, mandarine 180, naranđe 200, a nar za 250 dinara po kilogramu. Iako nije pijačni dan, na Šidskoj pijaci danas je bilo veoma živo uz bogatu ponudu i povećanu potražnju.